Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za četvrtak 11. jul. Dvorište srednje škole Nikita Remizijanski oduvek je bilo mesto gde se okupljaju i druže deca iz okolnih ulica, ali i mesto gde dolaze svi oni koji vole da u slobodno vreme igraju košarku, mali fudbal ili tenis. Na predlog mladih koji se ovde okupljaju, a koji su nedavno uputili opštini zahtev, lokalna samouprava je pozitivno odgovorila i postavila nove golove za mali fudbal. A kako je teren bio neosvetljen, lokalna samouprava je rešila da postavi stubove za rasvetu i omogući ljubiteljima sporta da i tokom večeri uživaju u svom hobiju. Radovi su upravo završeni, a dvorište škole pod novim reflektorima zasijalo je u punom sjaju i gotovo odmah postalo glavno mesto okupljanja mladih tokom večernjih sati. Predsjednik opštine Bela Palanka Goran Miljković obišao je dvorište škole nakon završenih radova. On kaže da mu je drago što su bili u mogućnosti da brzo odgovore na dobijeni zahtev i što je dvorište škole postalo mesto gde se okupljaju sportisti iz deca iz čitavog grada. Najavio da će u narednom periodu biti popravljene zaštitne mreže i ukrašeni spoljašnji zidovi fiskulturne sale kako bi ceo kompleks bio upotpunjen. Dodao je i da su radovi finansirani iz budžeta opštine, odnosno zajedničkim novcem svih nas, i apelovao na građane da terene treba da čuvaju i održavaju kako bi nam što duže trajali. Pa bili smo nešto neobično brzi i ekspresni oko rešavanja ovog problema, jer pre nekih mesec dana možda se grupa dece koja se stalno okuplja ovde u dvorištu srednje škole obratilo meni pismeno sa molbom prvo da se srede ovi golovi na terenu za mali fudbal, pošto su bili u stanju kakvom su bili. Izašli smo na teren, pogledali kako je stanje, imali smo neke golove koje smo dobili pre nekoliko godina kao donaciju od strane ministarstva tada omladine i sporta. Ove stubove koje smo montirali smo nabavili takođe prošle ili prepošle godine, smo napravili neki plan i seli sa rukovodstvom u srednjoj školi da vidimo šta je, kako, šta možemo da uradimo u toku ove godine. Evo, urađeno ovo stvarno predivno, jer koliko smo čuli evo i od profesora i direktora da je juči prekuće bilo skoro stotinak dece, neki igraju rukomet, mali futbal, neki košarku, neki tenis, tako da imamo još jedan, da kažemo, kutak ili kompleks gde će deca i omladine i stare ljudi moći da se rekreiraju. To nema samo iz ovog kraja, čuli smo da dolaze i preko rampe, i iz Orašanske male, pa čak iz Nove male, jako gore imamo isto tako jedan dobar i kvalitetan prostor. Imamo tu još neke stvari koje trebamo da doradimo, vidjet ćemo da zamenimo ove, da kažemo, zaštitne mreže koje su iza golova, napravit će se predmer pa da imamo da li možemo odmah da uradimo ove godine jednu ili dve, tu da se uradi još neki detalji i suštine da se ovo čuva. To je uvek moj apel i kada uvek razgovaram o tome je u suštini priča da ljudima, našim građanima proradi svest da ipak se ovo troši od, da kažemo, narodnih para iz budžeta, znači od svih nas koji plaćamo porez u lokalnom budžetu, da ovo nisu mala sredstva koje se izdvaju ne samo ovde, nego i za dečje mobilijare i za druge sportske terene i da moramo ovo da čuvamo. Dogovorio sam sa direktorkom da se strogo čuva, da se zatvara glavna kapija, da više nema ulaska automobilima i eto, nekako apel i odraslim i deci da ipak ovo pravimo zbog njih, da to sačuvaju, da što duže traje. Ja kažem, mi ćemo se truditi da i ovde dopunimo još neke stvari oko teniskih terena, ovde oko ovog igralište, i da svi nekako zajedno damo doprinos. Evo, profesor Likonov će ovde iscrtati neke lepe murale na fiskulturnoj sali. Ako neko ima još neku ideju i hoće da pomogne svojim delom, svojim radom, neka se javi ili nama ili predstavnicima srednje škole, da eto nešto zajednički uradimo ovde u Beloj Palanci. Ovo je jedan primjer dobre prakse da lokalna samouprava zapravo ima sluha za predloge građana. Pa to uvek, ja to uvek pričam, da mi sve ovo što smo radili godinama unazad, da li su to krupni infrastrukturni projekti, da li su mali, da li su nebitno u svim sferama društvenog života, moramo da slušamo građane. Ima tu mnogo, mnogo dobrih predloga, ima i kritika da nešto ispravimo dok radimo, jer ko radi taj greši, to je normalni poziv uvek građanima otvoren da uvek da dođu, da pozovu, da dođu, da predlože, da vidimo šta je to što bi mi mogli da uradimo, da napredimo život svih nas ovde u Beloj Palanci. Direktorka srednje škole Nikita Remizijanski Radica Jocić nije krila zadovoljstvo s provedenim radovima.
Ona je istakla da je cilj ove škole oduvek bio da ona bude bezbedno i poželjno mesto za decu i van nastave i da joj je drago što vidi da i učenici, ali i druga deca i mladi vole ovde da provode vreme. Ona je iskoristila priliku i da kaže da je ove godine škola upisala 45 đaka, to je za 10 više nego prošle godine, kao i da je najpopularniji smer ove godine bio smer kuvar. Osvetljenje je od velikog značaja za školu. Naravno, nama je cilj da se ovde mladi i deca okupljaju i posle nastave, ne samo u toku dana. Ovo je kraj gde inače nemamo neke sportske terene osim ovih i naravno da nam je posebno drago što će do duboko u noći, da tako kažem, moći ovde da se i što bave sportom i da se druže i tako. Upravo je završen upis u novu školsku godinu. Šta kažu brojke, koliko učenika je upisalo u školu? Upis je, upravo ste, završen. Ove godine je 10 više nego prošle godine upisalo našu školu. 45 učenika je sada trenutno upisano. Imamo najave da se iz okolnih mesta naši osmaci koji su se tamo upisali vrate u septembru, 8 čak njih da se vrate u našu školu. Imamo upisane učenike, za razliku od prošle godine gde su to uglavnom bili Belopalančani, sada imamo iz Niške Banje, iz Svrljiga, iz Niša, iz Pirota učenike za koje se nadamo da će ostati kod nas u školi. Kakvo je interesovanje za smerove, šta je najpopularnije? Mogu da kažem da smo to i očekivali. Ove godine najpopularniji je trogodišnji smer kuvar. Imamo 21 trenutno na spisku, s najavom da dođu još 2. To je zanimanje sa kojim se svršeni srednjoškolci brzo zapošljavaju, lepo je plaćeno, tako da vidimo, prošle godine smo upisali i ove godine, znači interesovanje je za njega najveće. Pored toga, standardno je interesovanje za smer tehničar informacionih tehnologija. Sada imamo 16 upisanih i smer gimnazija, opšti smer u stvari, 12 na spisku, sa takođe najavom da dođe još 2 naših svršenih osmaka, da tako kažem. I šta biste poručili budućim gimnazijalcima, odnosno učenicima srednje škole Nikita Remizijanski? Da ne razmišljaju o velikim gradovima, da je ovde lepo druženje, da su odeljenja tolika da nastavnici mogu maksimalno da im se posvete, da se radi opušteno, da je škola, da tako kažem, bez nasilja, da nemamo uopšte slučajeve prijavljenog nasilja, deca se lepo druže, jednosmenski je rad, tako da stvarno mislim da je za srednjoškolce ovo, da ne kažem raj, ali jedna stvarno fina sredina. Republički hidrometeorološki zavod uključio je crveni meteo alarm, odnosno izdao je upozorenje na ekstremno visoke temperature na području Srbije do 17. jula, koje će se kretati do 40 stepeni Celzijusa. U većini urbanih sredina očekuju se i tropske noći, navodi se na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Crveni meteo alarm znači da su prognozirane opasne vremenske pojave koje su takvog intenziteta da mogu biti vrlo opasne po ljude i životinje. Preporučuje se povećan oprez te stalno praćenje vremenske prognoze. Lekari posebno upozoravaju hronične bolesnike da se klone izlaska na ulicu u vreme najvećih vrućina, kao i da ponesu dovoljno vode i da terapiju prilagode klimatskim uslovima. Građani se upozoravaju da izbegavaju boravak na ulicama u najvrelije doba dana, da se lagano hrane i još lakše oblače uz nošenje kapa i šešira, kao i da zaštite decu od sunca. U pojedinim mestima UV indeks zračenja će biti i 10, što znači da se za manje od 10 minuta boravka na suncu mogu dobiti opekotine ukoliko se ne koristi adekvatna zaštita. Zbog suše, ljubitelji životinja apeluju na sugrađane da ostavljaju činije sa vodom i hranom za napuštene životinje.
Visoka temperatura ne utiče samo na ljude, već i na automobile i sam asfalt, pa u takvim uslovima i prijanjanje točkova na podlogu je drugačije, te je potreban dodatan oprez za volanom. U narednim danima, naročito za vikend, očekuje se vrhunac ovog dugotrajnog i intenzivnog toplotnog talasa. Predškolska ustanova Dragica Lalović raspisala je konkurs za upis dece uzrasta od 1 do 5,5 godina za celodnevni boravak u ovoj ustanovi za radnu 2024-25. godinu. U objektu Izvorčić za decu je dostupno 36 mesta, u objektu Dečije radost 30, a u izdvojenom odeljenju u naselju Dolac ima 15 mesta za decu uzrasta od 3 do 6,5 godina. Upis će početi 15. jula i trajeće do 16. avgusta, a ukoliko broj prijavljene dece bude veći od broja dece propisanog Zakonom o predškolskom vaspitanju, prioritet će se vršiti po utvrđenim kriterijumima. Prijavu za upis dece roditelj ili drugi zakonski staratelj može izvršiti elektronskim putem preko portala e-uprave i usluge e-vrtić. Prijava se vrši jednostavnim popunjavanjem elektronskog obrasca, a prilaganje izvoda iz matične knjige rođenih, prebivališta i uverenja o državljanstvu nije potrebno i pribavlja se automatski. Prijave se mogu izvršiti i lično u prostorijama objekta Izvorčić predškolske ustanove Dragica Lalović do 16. avgusta u vremenu od 8 do 14 časova. Sve informacije vezane za upis dece mogu se dobiti i kod sekretara ustanove na telefon 018 855 038 i 063 61 4946, kao i putem mail adrese pu.dragicalalovic@neobi.net. Detalji konkursa dostupni su i na našoj TV prezentaciji. Srpska pravoslavna crkva i vernici sutra 12. jula obeležavaju Petrovdan, praznik posvećen svetim apostolima Petru i Pavlu. Sa ovim danom završava se Petrovski post i to svetim pričešćem. Petar je rođen u mestu Vicaida na obalama Galilejskog jezera i bio je jedan od 12 apostola i nerazdvojni Hristov prijatelj i sledbenik. Za vreme vladavine imperatora Nerona u progonu hrišćana uhvaćen je i bačen u tamnicu. Pavle, koji se pre krštenja zvao Savle, rođen je u Tarsu. Bio je veoma obrazovan i imao status građanina Rima. Pavle nije spadao u grupu prve 12 apostola, već u 72 apostola. U mladosti je bio progonitelj hrišćana, a kada je krenuo u Damask, na putu je sevnula munja i začuo se glas sa neba: "Savle, Savle, zašto me progoniš?" Nakon čega je oslepeo. Savle je 3 dana bio slep, ali mu se vid vratio posle krštenja. Propovedao je kasnije hrišćanstvo na većem području Mediterana. Pavle je uhapšen u Rimu i također bačen u tamnicu. Pogubljen je zajedno sa Petrom. Na ikonama ova dva sveca predstavljaju se zajedno. Petar drži ključeve u ruci, a Pavle mač. U crkvi Vaznesenja Gospodnjeg u Bele Palanci sveta liturgija na Petrovdan će biti služena od 8 časova, nakon čega će biti obavljena sveta tajna pričešća. Za kraj vesti vremenska prognoza i kao što smo već čuli u vestima, upaljen je crveni meteo alarm, što znači da je vreme izuzetno opasno i da se treba pridržavati uputstva nadležnih. Sutra takođe veoma sunčano i toplo, slab i umeren južni i jugoistočni vetar, a što se temperature tiče, ona će se kretati u intervalu od 17 do 25 minimalna, a maksimalna od 36 do 39 stepeni. Nađite neko dobro mesto u hladovini, uživajte uz dobru knjigu i čašu hladne vode. Bilo je ovo sve u današnjem izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.